najjednostavnija. Najjednostavnija. Ako je tam, je tam. Ako je tu, je tu. To tako. Znači, krug, kužiš, krug, tu. Onda... Ti baš ti ideš ovo? On je tako jako. Ja se pokavam ne. Ako je bunar, ako je ovo nazad, ovo je nazad. Kaj još? Ajmo neke okruženje. Da. Ako je recimo je kilo varijanta, znači ako ide tu, onda je tu. Ako je ovo tu, onda je ovo tu. Ako je ovo tu, ovo je tu. Trošiš, čekaj. Da, trošiš. Dobro, kaj još je? Gore pa na rame. Gore pa na rame. Jesi radio gore pa na rame? Ako je ovo tam, onda je ovo tu. O jebate, ovo je... Onda je ovo tu. A, znam kaj je to. Koji je to pokret. Još vam je. A gore na rame jesi radio? Ako je ovo gore, ovo je dolje. A to se ne bi vidjelo. Sad bih htio imat zoom da mu detalj face snimim ono. Ja ću napraviti ovo i onda ovo, to, ovoga, to. Slično po ovom. Onda, što još ima? Aha, da. Ako je tu dolje, ovo je gore. Ako je dolje, je gore. Ako je krugovi, to su krugovi. Ako je tam, je tam. Ako je tam, je tam. Ako je tam, je tam. Ti samo još jedan. Samo još jedan. A sjedi jedan. Ako je ovak dolje, onda je ovak dolje. Kontra burak. Kontra burak. Nije ovak, nego ovak. Kaj još ima? Teško je. Ajde ovaj jedan. Ako ja okrenem ovak, ako je ovak, samo nastavim. Ako je ovak, samo kontra. Ako je ovo tam, ovo tam. Ajde biš napad, samo gotovo. Ovo je dalje. Stvarno je gotovo. Stvarno je gotovo. Dalje negdje malo više u sredini.